vlada faja. Koji baja? Faja, bre. Vi kakiš ti bokar? Ne, mislim, meni, nemoj da biste se mudovice znam. A je li čestita? Da. Hvala, mislim. Hoću kažem, no, najbolji sam godinama, ali meni ne treba, ne, ja bi samo onako malo općina napadina. Da, da. Pa dobro, teretana pravi übermenše. Šta pravi? Übermenše, znate ono, Hitler i tako te stvari, oni su insistirali na kultu tela. Übermenš. Idi. Ne, vi ste pre. Jeste, da, to nije naravno. Hoćete, molim vas, samo da se, samo se sklonite da moram. Ej, tu. Prvi put u teretani, sigurno se pitate čemu služi ova mašina. Doktor Štibohan je osmislio da bi vas usrećio i uskoro će vas osvetiti i tu. Pa kako usta šta će, ne do Bog da nadumat ću da uzletite. A malo? Molim. Neću, gospođa, jebate, neću, ženo, ništa neću da operišem. Neću! Dobro, neću onda za poveljak ni da vas pitam. Stvarno ne kapiram, jebate, gde je ova kretenčina? Sam došla ovde, ja se proseravam s vama. Izvinjavam se, bilo s kim da se proseravam. Stvarno ništa lično. Ne mogu da verujem, ovo nije pare dala. Gde su pola sata? Možda mu neko platio više od nas i to. Šta, neko mu... Gospodja, ovo je ozbiljna firma, tarife su tarife, nema ovde licitacije, verujte mi. Potpuno ozbiljna. Tate! Tate, uvete će vam! Šta vam? Ima ovde? Jo, daj se uvete. Ja bih volala, nemojte da mislim. Ona, moj pokojni suprug, on je bio vip persona. Milosav Čokarević. Gde ko je? Ne znam, da li je, ne znam. Milosav Čokarević Milja. Jemo te, ne znam, Milosava Čokarevića Milja, ne znam. Aj, čime se bavio? Ne znam, izvinjavam se. Čime se bavio? Pa čime nije? Mala privreda srednja. Bile kontroverze. Šta? Jedno vreme se da očekuš ne pade u proveriti u biznicu. Klete i ne žalte život svoj, pevaj mi ga! Thank you.
skraćenica.